Kde idem? Ovamo, evo ga. Njih dve su tu negde. A nema gledati. Sad će doći, videle su verovatno te. Tamo su eno ih. Sad treba proći. Bianca! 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 Dođi mi je tu! Dođi mi je tu! Dođi mi je tu! Dođi mi je tu! Ko je stigo? Ko je stigo? Jel dosta?